za poslovanje rudarskog basena Kolubara, pa i za to što su troškovi za zakup mehanizacije probijali planirane okvire, najodgovorniji su sami direktori tog preduzeća. Svog čoveka na tu funkciju uvek postavlja najjača stranka u vladi. U vreme najvećih troškova, direktori Kolubare bili su kadrovi DSS-a, Dragan Tomić i Vladan Jovičić. Drastičan rast troškova morao je da alarmira direktora EPS-a, tada Vladimira Đorđevića, koji je takođe kadar DSS-a. Ukupan gubitak Kolubare nastao zbog ogromnih troškova za zakup privatnih mašina, ulazi u ukupan gubitak EPS-a. Dakle, morao je da reaguje i upravni odbor EPS-a, čiji je predsednik u vreme najvećih troškova bio Petar Knežević iz Demokratske stranke. Knežević je danas direktor termoelektrane Nikola Tesla. O ukupnom poslovanju EPS-a, kao i Kolubare, brine ministar energetike. Kada su troškovi za mehanizaciju bili najveći, tu funkciju obavljali su Radomir Naumov i Aleksandar Popović, ponovo kadrovi DSS-a. Za izveštaje je na kraju odgovorna vlada Srbije, koju je u to vreme vodio Vojislav Koštunica, ali je tokom njegovog drugog mandata 2008. godine odgovornost sa DSS-om delila i Demokratska stranka. Poslednjih 10 godina unutar EPS-a i 11 privrednih društava koja posluju u sastavu Elektroprivrede Srbije, na funkcijama se rotiraju isti ljudi. Aktuelni direktor EPS-a, kadar Demokratske stranke, Dragomir Marković, u poslednjih 10 godina obavljao je funkcije direktora jednog sektora u EPS-u. Bio je izvršni direktor EPS-a, a zatim izvršni direktor TENT-a. Aca Marković, aktuelni predsednik upravnog odbora EPS-a, kadar SPS-a, pre toga je bio koordinator u Direkciji za upravljanje EPS-a, pomoćnik direktora Direkcije za razvoj investicije, član Saveta Regulatorne agencije za energetiku. Petar Knežević, aktuelni direktor TENT-a, kadar DS-a, u poslednjih 10 godina obavljao je funkciju tehničkog direktora TENT-a, ali i predsednika upravnog odbora EPS-a, i to u vreme najvećeg ispumpavanja novca iz Kolubare. Nebojša Ćeran, kadar DS-a, obavlja funkciju direktora Kolubare od jula 2009. Pre toga je bio VD generalnog direktora TENT-a, zatim pomoćnik generalnog direktora TENT-a, od 2007. direktor Direkcije TENT-a. Aktuelni direktor Kostolca, privrednog društva EPS-a, jeste Dragan Jovanović, kadar SPS-a. Jovanović je bio direktor TENT-a do januara 2001. odakle je smenjen posle petooktobarskih promena. 2004. vraća se u EPS kao direktor jednog od sektora, a zatim prelazi na funkciju zamenika direktora Kostolca. Dragan Tomić, aktuelni savjetnik generalnog direktora EPS-a, obavljuje funkciju direktora Kolubare, zamenika generalnog direktora EPS-a, a u istom periodu bio je i predsednik Skupštine privrednog društva Rudarski basen Kolubara. Nekolicina ljudi se godinama smenjuje na funkcijama u EPS-u tako što su u nekom trenutku jedni drugima šefovi, pa se postavlja pitanje da li zaista postoji ozbiljna volja da se zloupotrebe i neracionalna trošenja do kraja ispitaju.